je pozvao policiju. Bog blagoslovio tu osobu koja je pozvala policiju. Imate li problem s alkoholom? Nemam. Mislim, ja pijem alkohol koji svako drugi. Izađem van, pijem alkohol. Ja cijeli život pijem alkohol. Da se razumijemo. Ja sam završila, ja sam se samo probudila na Svetom Duhu odjedanput i rekli su mi da idem, znači pošto sam imala preko 0,5 promila u krvi, da idem u Vrapče po defaultu moraš ići. Je li vrtić pozvao policiju jer ja sam došla s djetetom u vrtić i vratila dijete u vrtić. Ja se toga ne sjećam. Znači, nema sjećanja od jednog deci vodke, to ne postoji. Vi sumnjate da vam je netko nešto stavio u tu vodu? Tako je, da, i ja sam na svoju inicijativu i straha ostala tamo.